Mačak u čizmama je neustrašiv, hrabar i uporan u nameri da ispuni postavljene ciljeve. Pomaže odlučnom mladiću da udovolji kraljičnim zahtevima i postane princ. Pozorišna trupa Talija iz Niša ponovo je nastupila pred mališanima u Pirotu. Nekako ja se poistovećujem sa Alessandrom zato što sam i ja osoba koja kad zacrta nešto mora da osvoji, tako da u tom slučaju sam hteo da postanem princ pa sam postao. Tako da sve što se našlo na putu sam prešao preko toga. Zaista verujem da je sve moguće, pa je samim tim i ova predstava nosi takvu poruku. Kada se igra za decu, odgovornost je pre svega najveća zbog toga što su ona, ta deca su naša budućnost i ukoliko prenesemo pravilne poruke možemo da edukujemo i da stvaramo jedno, ajde da kažem, lepše društvo u odnosu na ono koje možda imamo danas. Lik kraljice i veštice tumači Bratislava Milić. To je ovaj mačak, naš mačak i u originalu mačak i mi smo nešto dodali i oduzeli, pa je to neka naša priča. Režija je radila Ivana Madić, tekst je pisao, odnosno adaptirao je, tako da kažem, Saša Madić. Na glavnom gradskom trgu večeras od 19 sati biće izvedena još jedna dečija predstava u organizaciji Doma kulture Pirot.